Koga ne bude Đurić? Koga ne bude Đurić? Ja ne bi da će bude dobro. Ko će da nešto tamo neće? Što neće stopiti ono. Još mi se isto pred topi od sada. Stopit će se i stopi sigurno. Samo hoće da šištija. Malo prihne. Nije vrlo. Da li je bilo ovo? Stari poligon. Nemaš gdje, šta ima već? Nije neki na to se najbolje pogled nešto, nema ništa. Pa ja, Ali nije bilo ceo uvod ovako. kod nas ima cijelo paljen. A nije paljen 300 godina. Ti ne mogu što u fabriku. Je to fabrika? Voliš vamo na velu? Bravo, kako zaključim. Kut stoje, tako drugi.